usro si se kad si došao u Novi Sad, a? Ko se usro? Ja sam! Druže! Što me nisi zvao za Novu godinu? Druže, ja sam te zvao uživo da se vidimo, da ti ja rešim probleme neke. Koje probleme? Nisi me da se javiš mene telefon kad sam bio tamo. Šta se glupiraš bre, druže? Aj ustani, aj ustani, vidim koliko si visok, ajde! Ko je mišlji, ajde! Ustani bre, šmizlo! Gle frizuru! Stani da te prebacim na zvučnik, stani. O dobro, ne, brate, iskreno. Ajde! Gde si, brate? Ko je jači, ljudi? Poraz! Vidi, ubijem Boga od tebi! Ja bi ubio tebi dva Boga! Sad ću bar mi zapaliti ući u proćeku s kompjutera. Druže, nema mi se kočiš, vidi, veruj mi šta ti kažeš. Vidi, znaš kako mi malo fali? Vidi, tu je. Gle. Šta ti je to, čovječe? Ono... Šta je to? O! Jao! Šta je, bre? Nije to! Beverly 200 kila! To je neko napisao. To je neko napisao majke. Beverly 200 kila, 2 metra. Bo, nisam ja tebi ništa rekao lično. Koji ti kurac je? Beverly, koji ti kurac? Šalim sam, sajdi. E, zovem te, ovim putem te zovem za Novu godinu da dođeš, ja bih došao. Kad? Ko je Novu godinu? Šta kad jebote, prvi maj? Kad se slavi? Kad je? 35. Kad se slavi to? U 3 ujutru, oj, lud šta pita čoveče. Šta piješ, špansku mušicu? Špansko selo? Hoćeš sad da je raspucam na terasi. A šta je to? Pa begalka, brate. Ajde, karambit, ajde. Nije karambit, begalka. Znaš šta je begalski tigar? Begalska baklja. Begalski mjau. Ajde. Ako imaš, nemaš muda. Nema mačka, će umreti! To je vidija, sad bude da ti pokažem nešto, druže. Nemoj da dovede pelik da ti pojede keraj sve! U koje kora snimaš sam? Ja ću ne gupiti kad budim ušao. Kruši, za Novu godinu dođi i imat ćeš... Koju Novu godinu? Dovedi Benija ovde. Sašti ja sam... Dovedi Benija, šta se usro, sam rade jedan. Doću fotog, pobit ću vas sve. Dovedi Benija. Sašti ja, ti tvoje bude, kome si kušat, sajmio. Idi po Benija, bre. Vidi šta imam, u dupe, u te... Šta ću još pide, idi po Benija, bre. Falit ću bakle, uću kroz webcam. Ovo je logic capture. Nemoj da mi se čiriš, bre, ovo! Ovo, bre, to, sišti, bre! Beže tu unutra, uđi u tu sobu tamo, bre. Smrade jedan, bre, smrtljivi, bre, jebem li ti, bre, sve ti jebem. Jebem ja! On je meni našao da mi objašnjava neke stvari, bre, govno jedno. Ko misli? Ajde. Šta si rekao? Šta si to rekao? Šta sam rekao? Šta si rekao? To što si čuo, nemoj da mi ime. Kome ti jebeš sve, a? Kome? Kome? Ne je kome, nego tebi. Sad će čekaj, gled sad Benija da ti dovedem, gled sad ovo. Idi po Benija. Ustaj, pičko. Samo kad ti budem video uživo, ubiću Bogu u tebi, vidjet ćeš. Ajde, šta ima, brate, si dobro? Idi po Benija, bre! Ne mogu, spava. A, tači, usro si se. Usro sam se, evo, prokuhalo već. A ne, pitao da drži Mega G majicu, ucavio se. Samo da te vidim uživo, vidjet ćeš, imat ćeš problem sa mnom. Znaš ko će imati problem, vidjet ćemo kada budemo se vidjeli uživo, ko će imati. Ej, i šamarat ću te, veruj mi. Šalim se. To jest, ne šalim se, ubit ću Bogu tebi, majmune jedan. Idi ošišaj se na nulu, majmune. Šta, imaš problem sa mnom? Jebem ti mačku tu u dupe. Idi operi je. Hajde, naleti. Maca pojela kurac. Maca spava, ide po Benija, smrad! Čuti, komšija mi spava! Ime kurac, ide po Benija, šta se usta, ide probudi ga. Ja, ubiću Bogu te, ljudi, ne. Ej, nemoj da pokazuješ tu nekim... Ne, zagočavam što je ta sus, nemoj da zapalim baku, uću, ubiću tebe Benija, ide po Benija. A šta si zaljubio u Benija, majmune? Ne, oči po njega, on je strah i to je pred Tedija Bla, Benija i Sajla Guha. Idi po Benija. Odmah! Nemoj ti meni da naređuješ seljačinu jedan. Idi po Benija! Idi, operi uši! Oče, svoj to ubit ću te! Ubit ću ja tebi baklju! Majmune, mrštamu, šta si meni kuržiš? Sad ću da zovem Benija, pa što vidiš, a gled sad ovo! Ajde, dovede Benija ovde!
Asura, dovedi mi to džukilu tu tvoju, bre. Pičko, a? Šta je? Šta je, pičko? Evo ga, alo, šta je? Šta? Šta mi gledaš? Aj, šta gleda ta mačka bela? A gleda, to je tvoja džukela. Nije džukela, on je mukela. Pusti ga, stani, sedi tu, sedi. Šta je, susro? Čekaj da te prebacim, mamo, nešto te internet jebe. Nešto tebe internet jebe. Ej, jebe tebe mačka. Alo? Šta si mi dobro, šta si ga pokrio, se prepao? Jo, se prepao, jedan! Ko ima veća muda, ti ili Beri? Nema ni jedan. Čekaj, Mir, sedi tu. Ma ne, kod mene. Znao sam da su obojica pedeli. To je, vrati Kjerova. Nije, Marjuna, jedan. Nemoj da se deraš na Kjera, veruj mi, imat ćeš problem sa mnom. Trese se. Kako si ih uplašio? Prijavit ću te Leviatona. Ljudi, klipajte ovo! Uplašio si Kjera, majmune, trese se. Vidi. Nisam uplašio. Pali kvačilo. Uplašio si, on se uplašio Belkana. Uplašio se tog glasa majmunskog. On se uplašio mog mačka. Nemoj da pusti mačku sad ovde da zagrmi. Da vidi šta je rekli. Daj mi tu mačku da je spesim. Sad ću da vedem. Juš šta mu ja radim. Pa mazim ga ovde, ništa loše. Si dobro, bre, čoveče? Meni, bre, to je seljačina, ovo vidi, majmun, glina što... E, Fili, nemoj da se plašiš, gazda ti pičkica, ali sad ću da dovedem Kjeramo, lagano. Što streseš, jebote? Lutko, pa što je bilo? To je beverni seljak, smrdina govna. Ono što si jeo, znaš kao, šalim se, legendo, slušaj, ideš sada spavaš, beverni seljačina, mačka je, ima bolesti neke. Si okej? Okay? Šta ti je čovje, šta si usao? Uzmi ovo. Uzmi, veruj mi. Vidim. Pa gledaj, Beni, aj malim te, pa gledaj ovo. Gledaj ovo, šta ovo? Nema ni oči. Šta je ljubiš, bre? Idi u pe... Okupaj malo. Alo, nije okupaj, ovo je mačak, muško je. Ej, ajde, uplaćuj se, Beni. Ajde, ide, Beni, ideš da spaš. Beverly, napuši mi se kurca. Pa ajde, ti i oni, ti te bavao. Ajmo, sva tovica, maš. Upaj se kao pičke, beži, bravo. Komu to treba ne sru četu? Beži na spavanje, druže. A ovako, tri stvari. 10 slikova, on i Beni. Što Beni, a zašto mnogo je sladak? Simi je zašto je mnogo veća, ono, ozbiljna jajera. I ono, to je ovo, i treći, evo, to si je četo. I treći, to ono, 10 slikova će ja uradim gura zbog mog brzdara princa, zato što ono istramirao vas je. I mene malo istramirao, to je to. Ajde na spavanje, mi ti malo brzo! A, nisam, a čekaj da ovo vrati. E, aj mogu se ti kurži, druže, aj puši da. E, dečko, dečak, nemoj da dođem za tu novu godinu, da dobijem... Ti kad bi vidio mene užio, ti bi se ustruo, tebi bi se jaja oznojila. Samo ti to kažem, znam šta ti, mnogi su se tako kurčili pa su se odbili od mene, veruj mi. Samo se... Vidi, oznoje mi se šulj na nozi i šulj na guzici od tebe, ono i ništa drugo. Nemoj da dođem sa putog da objasni neke stvari. Operi šuljeve. Imate dobro što valja i kupo si ništa drugo. Idi, beži tamo, idi sakri se, idi tamo u svoje kjera, bre, alo. Uplašio se od mog, i on, i Teddy, Bla i Sajan. Znači, tražimo četvrtu žrtvu. Majmunčino jedno, idi, okupaj se. Evo, baki, dopalim da proletim kroz kameru, dođem tamo u fotog, bre, da vas podajim kroz večere sve, bre. Mišev jedi, evo ga, pobegao je. Ja, hvala puno svima za komanda u četu. Dečka smo, ono, objasnili smo dečko nije dobro, bude se. Idemo ovako, Death Note, izvala de Sanja. Da vidim, samo baklom pišem. Simi. Simi. Seljačina jedna. Dođi u futog, ajde, dođi. Dođu u futog, objasnit ću ti neke stvari. Dođi, druže. E, ali nešto, kad pričam s tobom internet, ili meni ili tebi ne valja, znači nešto... Šta se sad čmariš? Sad se čmari kao internet. Nemoj da se čmariš, druže. Dobre, znači da ti bude neko, ja tebe vidim u pikselima, znači meni cijepam ti internet sve vreme. Šta se čmariš, ustro se... Šta pišeš tako, šta se ustro, pičko jedna mala. E, ajde, vidjet ćem, suže poždiš, ajmo šta mu. Majmuna, meni našao da se kurči ovaj smrde ovaj. Ali jaka. Ćao! Na kraju svega kažem. Ti si zaljubljen u nju?
Dobro sprede s Beverlyma. Beverly Cloud Chaser. Iskreno jeste malo, ali da, napravio kontakt.